Beogradski centar za ljudska prava i Kancelarija za mlade Novi Pazar organizovali su promociju filma Alma, a potom i tribinu čija je tema položaj žena u Sandžaku. Organizatori su više nego zadovoljni kako je i sve proteklo. U tu svrhu, kroz nekoliko meseci aktivnog rada, skupljanja podataka, napravljen je animirani film Alma, koji u stvari predstavlja, rekli bismo, jednu sliku prosečne sandžačke žene i razlika koje su postavljene između muškaraca i žena na ovom području. Mladi su učestvovali u jednoj jako dobroj akciji, napravili su jedan trajni produkt koji će svoju promociju, nadamo se, doživjeti ne samo u našem ovde regionu, nego i šire. Oni su nas pitali ko želi da glumi u njemu, pošto meni iskreno jako zanima ta tema što se tiče rodne ravnopravnosti. Ja sam se svakako javila da učestvujem u tom filmu i da glumim. Što se tiče same glume, jeste bilo malo teško zato što bili smo u haljini, a napolju je bilo možda oko 5 stepeni, sve se to snimalo u prirodi, pa je zbog toga bilo malo teško što se tiče te hladnoće, ali svakako bilo je vredno truda i rada, jer vidjet ćete, stvarno film je ispao odličan. Meni je bilo stvarno veliko zadovoljstvo što sam deo ovog filma i pre svega naučili smo nešto novo, upoznali smo nove ljude, družili smo se svi, a sa druge strane napravili smo ovaj savršeni film i stvarno jedno prelepo iskustvo je bilo. Programu je prisustvovala i ambasadorka Kanade Keti Čaba, čija je zemlja inače finansirala projekat pod nazivom Semafor, a sprovodi se u 3 sandžačke opštine Sjenici, Tutinu i Novom Pazaru.